Danas isprobavamo, kako mnogi kažu, najbolji gyros u Grčkoj. Zvuči malo senzacionalno, ali vidjet ćemo da li je to istina. Kad stignete, vidite da je očigledna gužva, ali mašinerija radi, brzo idu prilozi, sečanje mesa, plaćanje i samo u krug, tako da se ne čeka puno da sednete. Imaju 4-5 ovih mesa koje se vrte. Ja sam prvi put čuo za ovaj lokal preko lika koji ide po cijeloj Grčkoj, isprobava gyros svuda, bio je na preko 300 mesta i kaže da mu se ovaj najviše svidao. Spletom okolnosti, nalazim se u Hanji, na Kritu. Ono što je zanimljivo, ovde umjesto tzatzikija koriste jogurt sos. Ja sam uzeo svinjski gyros, zadržao sam taj jogurt sos i dodao sos od fete. Ajde da probamo. Wow, ovo je baš dobro. Baš je jako. Probam samo meso. Meso je super sočno, to sam vidio i dok je seko. Bukvalno su curili sokovi dok je seko meso. Ali ono što mi je jako zanimljivo je ovaj sos od fete. Nekako je gust, kao da je stavio brdo izmrljene fete unutra. Što se jogurt sosa tiče, on mi je nekako kremastio od tzatzikija, ali mi iskreno fali malo belog luka. Bomba je gyros, nema šta. Da li je baš najbolji koji sam probao? Nisam siguran, a pretpostavljam da ima i boljih, ali je vrhunski.